Pokret Mi glas iz naroda, koji je ostvario uspeh na decembarskim izborima, od juče više ne postoji, bar u originalnom sastavu. Dvojica osnivača, Branimir Nestorović i Aleksandar Pavić, napustili su pokret i osnovali novi pod nazivom Pravi Mi i tako dodatno zakomplikovali već i onako komplikovanu situaciju na beogradskoj političkoj sceni. Nakon što je u sredu demantovao da je izašao iz pokreta, za koji je rekao da i ne postoji, Branimir Nestorović juče je ipak potvrdio ono što su njegovi sada već bivši saborci iz pokreta, koji ipak valjda postoji, i rekli. On više nije jedan od glasova naroda. Nestorović je zapravo pravi. Odnosno, napravio je vrlo brzo novi pokret Pravi Mi, a sa njim su Aleksandar Pavić, dr. Borislav Antonijević, Branko Lukić, Milovan Bajagić, Jelena Pavlović i Bogdana Koljević-Grifit. Nema predaje i nema povlačenja. Mi smo rešeni da apsolutno ostanemo dosledni našim principima, našim glasačima, kao i svim našim naporima u odbrani Srbije od svakog zla. Pre nego što je javnost saznala za nove Mi, oni originalni Mi glasovi iz naroda održali su konferenciju za medije na kojoj su pokazali zapisnik sa sastanka na kojem je došlo do raskola, jer im je prema njihovim rečima Nestorović postavio uslov da on bude predsednik stranke koja je u osnivanju i da će, ukoliko to ne bude, napustiti pokret, što se i desilo. Jovan Janjić, jedan od osnivača pokreta Mi glas iz naroda, rekao je da iza svega stoji Milorad Dodik. Evo danas slušamo na televiziji, gospodin Nestorović kaže da je on odlučio ili da je uticalo na njega, na njegovu odluku, to što je čuo od Dodika. Ne znam kakve veze Dodik ima sa izborima u Srbiji i sa političkom scenom Srbije. I da je njegov predlog bio da se uništi, jeli, taj princip rukovođenja sabornog, kolektivnog rukovođenja, pa da se bira predsjednik, i onda je on izašao sa tim zahtevom. Poručeno je i da im je žao što je Aleksandar Pavić, kako su rekli, zalutao za Nestorović, da pokret nastavlja gde je stao i da će uskoro prerasti u stranku. I ko sad koliko odbornika ima? Šta to sve znači za eventualne pregovore o formiranju vlasti u Beogradu, ali i za izbore ukoliko do formiranja vlasti ne dođe? Samo su neka od pitanja za naše današnje goste. A dešavanja u pokretu Mi glas iz naroda su u poslednjih 24 sata nesumnjivo glavna tema, jer upravo od tog pokreta zavisi da li će se ići na nove beogradske izbore. Javna svađa, teške reči, umalo fizički obračun, pa na kraju svako svojim putem. To je otprilike epilog sukoba unutar liste Mi glas iz naroda, čiji su se članovi nakon višenedeljnih prepucavanja izvanično rastali. U ovom trenutku cela situacija je veoma zamršena i komplikovana, pa se postavlja pitanje kako će se snaći tek potencijalni glasači, jer sada su na jednoj strani Pravi Mi, čija je predstavnica i advokat Jelena Pavlović, jutros naša gošća, dobro jutro i dobro jutro, hvala vam na ulasku. Na drugoj strani ostao je pokret Mi, glas iz naroda, zapravo, da, Mi glas iz naroda. Evo, ja sam se zbunila ovde, pa kako tek onda građani da se snađu, odnosno glasači, čiji je član profesor dr. Vitar Kovač, takođe naš gost. Dobro jutro i hvala vam na dolasku i na izdvojenom vremenu za Kurir, a sa nama i direktor Centra za odgovorne medije Marko Matić. Hvala Marko na dolasku i... Dobro jutro, hvala vam na pozivu. Jutros. E sad, prvo vas da pitam, sad ovo malo, pomalo neobičajen naziv, Pravi Mi, na šta on zapravo aludira? Da ste vi onaj izvorni glas? Vidite, uopšte se o tome ne radi. Dakle, jedna nova možda energija i drugačiji nastup pristup politici nije forma naziva i nije forma uopšte načina da li je to politička stranka ili pokret. Dakle, ja se zaista ne opterećujem tim ko će da se zove Mi, a ko će da se zove Pravi Mi. Za mene su to potpuno irelevantne stvari. Mislim da se malo napravila zaista sapunica, kako se to u narodu kaže, oko svega. Stvari su daleko jednostavnije. Možda je došlo do nekih malo, da kažem, reči težih, neprilagođenih. Meni je zaista žao zbog toga, ali suština je vrlo jasna. Došlo je do razmimoilaženja oko daljeg funkcionisanja. To je jednostavno u najkraćem. Dakle, postao je pokret Mi glas iz naroda, to je udruženje građana koje je i ovde prisutni Mitar Kovač i Nestorović i Branko Pavlović, znači njih sedam, svi znamo ko su, formirali su pokret.
to taj pokret i udruženje građana. Na izbore nije izašlo udruženje građana i udruženje građana ne može da izađe na izbore. Na izbore izlazi politička stranka, koalicija ili grupa građana. U konkretnom, na izbori je izašla grupa građana, gde sam bila i ja, tako da ta grupa građana je shodno zakonu, jel tako, političkim aktivnostima, bila sačinjena od 10 ljudi, naravno kombinacija i osnivača pokreta Mi i građana kao što sam ja, jel tako? To je, da kažem, sad neka bila druga forma. Nakon toga je bila na dnevnom redu dalja sudbina, da li će se ići i dalje kroz takvu neformalniju vrstu ili će se ući u jednu čvršću strukturu, a to je formiranje političke stranke. I upravo to je tačka gde je došlo do različitih mišljenja, svako ima pravo na svoje mišljenje, da li je bolje jedno ili drugo, vreme će pokazati, ali taj što svi sad nekako veličaju sukob je zapravo nastao oko toga što pet ljudi koji, da kažem, je ostalo da na neki način da insistira na formiranju političke stranke, je imalo zamišljen jedan način daljeg funkcionisanja, a to je da njih sedam glasuje po jednakom principu, na neki način gde nema mesta u bilo kakvom odlučivanju za druge ljude. To je nešto što se i meni takođe lično ne sviđa, jer ja nisam bila deo pokreta Mi i tog udruženja, niti imam potrebe. Ja sam deo grupe građana koja jeste učestvovala na izborima. Takođe sam i ovlašćeno lice grupe građana koja učestvovala na izborima i prosto po meni ne da nije u redu, nego nije korektno prvo ni iz medija da saznam informacije, a drugo, ja lično, ne zbog toga, ja zaista želim svu sreću svima, apsolutno, i da budu što uspešniji, ali to je jednostavno sad jedna druga tema. Ja sam za to da prosto ta stvar bude malo življa, ne samo da budem ja negde zaustavljena u nekom raskoraku, već da se jako veliki broj i drugih ljudi koji imaju isto neke ambicije da možda nešto iz svog profesionalnog djelovanja unesu u politiku, da malo unesu energije i daju malo više nade u narodu, budu deo toga, a ne prosto da budemo u jednoj okoštaloj strukturi. Ja sam zbog okoštalih struktura zaista ušao u politiku. Jedna još bi mi bila zaista previše. Da, vidim da insistirate na tome grupa građana, ali grupa građana je činjenica, je ušla, otišla, izašla na te izbore i činjenica je da ta ista grupa građana sada ima pretenzije i cilje negde aspiracije da preraste u političku stranku. To nije nužnost. Kada kažete nužnost, da ste saznali, nije nužnost, ali se ide ka tome, pa to je uostalo mi sam doktor Nestorović izjavio. Pa to jeste tačka rascepa, da. E, to jeste tačka rascepa. Kada kažete da ste saznali iz medija, što ste tačno saznali iz medija? Saznala sam iz medija da će biti politička stranka, da će odlučivati sedam ljudi, sve. To sam mi posle decembra nismo imali ni jedan jedini sastanak. A ko je kriv za to? Pa ne znam ko je kriv. Ja ne bi zaista nikog da okrivljam, niti bi u bilo koga da uprem prse, niti bi da kažem da je neka loša namera. Prosto se tako desilo. Ideja, da kažem, bilo je na neki način malo forsirano da se ostane na sedam osnivača koji bi o svemu odlučivali. Iskreno, ja nemam ništa protiv ni toga. Samo moje lično mišljenje je bilo da je to preterano, da to će biti apsolutno nedovoljno funkcionalno i da apsolutno neće moći ništa da promeni. Drugim rečima, da treba da bude jedan čovek, jedna ličnost koja će biti na čelu. I to je čak nebitno, da kažem. I to je ali očigledno je sada vašim kolegama bitno čim se ide. Pa bitno je zato, mislim, evo ja ću vam i taj deo obrazložiti, da vam bude jasno. Dakle, profesor Nestorović nije želeo da bude preglasan svaki put. To je ono koliko sam ja razumela taj način. Znači, u tom glasanju je shvatio da bi svaki put bio preglasan, a ipak je na neki način želeo više za sebe prostor u smislu odluka koje donosi, ljudi koji će dalje biti angažovani i tako dalje. Tako da nije uopšte stvar tako dramatična. Pa je onda ultimativno tražio da bude predsednik. Ja na tom sastanku nisam bila, a iskreno nisam bila ni pozvana. A ja sam neko koji isto bio na tim izborima. Ja sam grupa građana. Pokret je nastao dva meseca pre grupe građana. Oni se možda jesu fizički sreli godinu dana ranije, ali nije još postojao program jasan. Znači, postoji su neki segmentni programski ciljevi. To je veliki rad koji čeka, tako da mi udruženje građana jeste koristilo naziv pokreta, ali suštinski, znači, po meni je to trebalo da se još više razvije, a ne da se sužava na neku okoštalu strukturu koju ja zaista smatram lošim, nefunkcionalnim i blokadom i ljudi energije. Da. Profesore Kovač, šta vi kažete? Što ste se vi odvojili?
Pa znamo, već toliko je u medijima prisutna ta činjenica. Dakle, mi posle nove godine nismo se u širem formatu susretali u okviru pokreta, ali jesmo na sedmorica, radili čak na statutu. Jel može sedmoro ljudi ili sedmorica da budu na čelu jednog pokreta ili grupe građana? Pa mislim da može tu gdje postoji sabornost, tu gdje ne postoje sujete, gdje ne postoji mišljenje da je neko važniji od drugog. Ali mislim da je došlo do tog trenutka samim insistiranjem doktora Nestorovića da on bude na čelu? Pa evo upravo kažem da je postignuta saglasnost da u novoj partiji, novoj stranci, novom pokretu i dalje ostaje metod odlučivanja sedmorice, ali to ne znači da personalno ta sedmorica će ostati do veka, niti je tako zamišljena organizacija, ali jeste zamišljena neka, da kažem, opcija bezbednosti pokreta u smislu da se ne može uticati na jednu ličnost olako u smislu potkupljivanja, ucenjivanja i koje kakve formi diskreditacije. Nažalost, to nije doktor Nestorović prepoznao posle. Otvoreno je rekao razgovora sa Dodikom, da mu je on rekao, ma pravi ti stranku klasičnu, ti si taj koji je prepoznat, koji treba da se pita, i on je to nama saopštio na tom sastanku. I naravno, da ne bi ulazio u detalje, glasanjem nije dobio većinu, demonstrativno je napustio, pratio ga je Pavić, ja lično mislim da je velika šteta što je Pavić otišao, možda bi se i on ohladio, urazumio i vratio. I ono što je problem jeste, ne samo što je ultimatum, što nije on govorio o predsjedničkom sistemu u pokretu, pa nije bitno ko će biti izabran. Nego je on govorio, ja sam taj koji treba da snosi veću opciju u smislu pokreta u pogledu odlučivanja. To je njegovo nerazumevanje naše kolektivne odluke, dovelo je do ovog svega. Sve ovo što se u medijima, nažalost, provlači u smislu diskreditacije ljudi, događaja, to je nebitno za pokret. Ja generalno insistiram na nečemu van toga. Dobro. Da nije došlo do rascepa iz sistema i samo zbog sistema, odnosno pokreta. Dobro. Da ovakav pokret po istraživanjima javnog mnjenja imao je uzlet iz mjeseca u mjesec. Svi naredni izbori veoma bi zavisli od nas na lokalnim izborima, u svim opštinama u Srbiji. U mnogima bi postali vlast ili delili vlast sa nekim. Naravno da to nije odgovaralo ni vlasti, aktuelnoj, niti dobrom delu proevropske opozicije, a i mnogim stranim centrima moći, jer su u ovom pokretu prepoznali suverenističku opciju koja je nešto drugo od takve opozicije i od takve vlasti. Zašto ste... na koju u mnogome utiču strani centri odlučivanja, odnosno Brisel i Vašington. Ali to znači, drugim rečima, da ste vi podlegli nekim pritiscima, ne mislim vi lično, nego... Mi smo ostali tu gdje jesmo. Odgovorno, pa niste jer ste se rascepali na dve. Nismo se rascepali. Kako? Uopšte, izlazak dvojice ljudi je njihova lična odluka. Mi smo ostali tu gdje smo bili. Nas sedmorica samo... Vi ste ostali tu, ali dvojica sada osnivaju novi pokret. To je njihovo pravo. Što znači da ste otišli na dve frakcije ili dva dela. Pa nismo otišli. Treba insistirati na onome što je činjenica. Mi smo ostali tu gdje smo bili, verni ideji i odlučivanje. A oni su otišli. Otišli, imaju pravo i svaku sreću imaju u tom svom poslu, ali insistiram u tome da to nije došlo slučajno i da u mnogome je ovo dirigovan proces ili deo jednog projekta. Meni je samo žao što čovjek koji je u mnogome doprinio razvoju i osnivanju pokreta je olako napustio taj brod koji je imao velike šanse na svim narednim izborima. Ovakvi kakvi jesmo, nećemo dovesti do dobrih rezultata ni u okviru našeg pokreta koji je ostao, ni novog pokreta koji je ostao. Da, vama čak se projektuje negde jedva 0,4%. Pa tako su nama projektovali kao pokretu, pa se nije desilo tako. Da. Gospodine Matiću, evo, šta vi kažete kao stručnjak, kao neko ko se bavi političkim analizama i apsolutno ste upućeni kako u republičku, tako i u gradsku političku scenu? Evo, sad smo čuli i profesora koji kaže da je to dobrim delom, zahvaljujući pritiscima spolja, delovanju spolja, ali zašto se ovde i toliko često provlači ime Milorada Dodika?
Pa vidite, ono što je pokret uspeo na izborima da uradi, oni su, dakle, napravili neku vrstu revolucije u našem političkom sistemu. Zašto? Oni su razuverili sve one analitičare koji su tvrdili do ovih izbora da su ovde karte u biračkom telu trajno podeljene. Dakle, da imamo otprilike dve centralne opcije i još par nekih stranaka koje tu gravitiraju malo više oko jedne ili druge i da je, dakle, to cementirana podjela da nema prostora za nove političke igrače. To je bila neka vrsta, i ako hoćete, neformalnog dogovora između vlasti i opozicije, koliko god oni se politički razilazili, koliko god bila ta politička borba žestoka, tu je bila saglasnost, nema prostora za nove ljude, za nova lica, dakle, tu smo, akteri su ti koji jesu, karte su podeljene, pa tako ćemo igrati u nedogled. Dakle, ovaj pokret je pokazao da i tekako ljudima su potrebna nova lica, ljudi žele nova lica, žele nove stranke, nove političke opcije, novu energiju. Zašto? Zato što kada imate ovakvu devastiranu opoziciju koja nema kredibilitet u širem glasačkom telu, koja trpi poraz iz izbornog ciklusa u izborni ciklus, dakle, nema ideju, nema ništa, gleda svaki način, dovija se kako nekim zaobilaznim putem da se dokopa vlasti, makar u nekom tehničkom mandatu, pa da joj to omogući obavljanje i vršenje vlasti. Dakle, narod nema poverenja u takvu opoziciju. S druge strane, sa tako slabom opozicijom, ni vlast ne može da bude idealna kakva jeste. Evo, možemo da pričamo o učinku ministara i sadašnje vlade. Mali broj njih bi prošao, dobio prelaznu ocenu. Da, to smo čuli. Nažalost, imate čitav buljuk ljudi koji su se pretplatili na funkcije bez ikakvih rezultata, kriju se bukvalno iza političke ličnosti i rezultata jednog čoveka, a da ih pitate, a koliko ste vi tome doprineli, apsolutno ne postoji nikakav doprinos. Dakle, ima i manjak odgovornosti sa strane vlasti u tom smislu. I, kažem, pokret je uradio nešto revolucionarno u tom smislu i naravno da je to mnogima zasmetalo. U tom smislu ja ne sumnjam da je bilo spoljnih uticaja i interesa, ali da biste vi imali tu vrstu uticaja i interesa, vi morate da imate pogodno tle u samom pokretu za takvo nešto. Ja mislim da ovdje je bio sticaj čitavih okolnosti, ako hoćete, nekih ličnih karakteristika, ako hoćete samog profesora doktora Nestorovića. Dakle, on je čovjek koji je, kad gledate njegovu biografiju, bio je u mnogo stranaka. Počeo je od istorije njegovog Saveza komunista, SPO, SPS-a, pa Demokratske stranke, pa je podržao Dveri, pa je sada napustio pokret koji je, ili ga nije napustio, nema veze, razišao se sa ljudima sa kojima je ušao na ove izbore. Ako hoćete, on je napustio krizni štab posle mjesec dana delo. On je čovjek naglašen individualnosti, čovjek koji nije za organizaciju. Ja vam garantujem, i sada novu stranku koju bude napravio, neće ni u njoj dugo da izdrži. Jer on nije čovjek koji možda pripada nekoj organizaciji, takve je individualne karakteristike. Ali ako hoćete sada sa jednog principijelnog stanovišta, ovo sada što smo čuli, ove proceduralne razlike i sada smo čuli detaljnije šta su razlozi. Dakle, ove stvari je trebalo raščistiti pre izbora. Jer ste vi, dakle, izašli, ako hoćete, nije fair prema građanima koji su glasali. Oni se osjećaju iznevereno. Dakle, vi ste izašli sa jednom političkom opcijom, sa jasnim programom koji su ti ljudi podržali i garantovali ste tim ljudima da ćete da sprovodite organizaciono toj program. Znači, oni su verovali da ste vi to raščistili, na koji način ćete u organizacionom smislu. Dakle, građani su vam dali poverenje, a vi ste nakon toga rekli, i mi ćemo sada imamo kako ćemo to da radimo, i rezultat je da ste se bar u Beogradu pocepali na tri opcije. Koliko sam razumeo, bit će 2-2-2 odnos od šest odbornika pokreta, izborne liste pokreta koji su izašli. I projekcija je bila da će biti značajan tas na toj vagi. Dakle, građani s pravom mogu da se osjećaju iznevereno, dakle, iznevereno je njihova volja, odnosno ono što ste im obećali, a kažem, ove stvari koje sada izlaze na videlo, trebalo je da budu raščišćene pre izbora, mislim da je to bilo fair i legitimno. Kažem, sada u ovoj situaciji više se postavlja pitanje šta će se dogoditi sa globalnim našim političkim procesom, da li ćemo ići na nove izbore ili ne i da li sada to zavisi. Sada će se natezati, dakle, da li su dovoljno dva odbornika ili četiri, ili ipak je trebalo biti svih šest da bude u vladajućoj političkoj opciji u Beogradu, da li je to uslov izbora ili ne. Dakle, mislim da ćemo sada, rasprava će se preseliti na težište rasprave će se preseliti na to polje, a što se tiče samih ljudi koji su činili pokret pa se sad razišli, oni će svoj legitimitet svakako provjeravati na sljedećim izborima, vidjet ćemo šta će građani reći o tome. Ja ću još jednom da kažem, da, ja još jednom ću reći, nikada nisam bila član pokreta. Pokret Mi glas iz naroda kao udruženje ima samo 7 članova. Pokret nije do izbora napravio celokupan politički program. Ja sam, na primjer, neko ko je advokat i ko je vrlo zainteresovan za funkcionisanje pravosuđa. Moj lični utisak je da se nalazim u određenom ćorsokaku i da su sve reforme pravosuđa koje su bile rađene u pogrešnom smeru. Tako da je to, na primjer, iskreno jedan od razloga mog angažovanja, posebno
u okviru toga i dodatne stvari koje se tiču i sistema izvršenja i uopšte sistema pristupa ljudi katastru nepokretnosti, znači to su neke jako životne stvari. To nisu teorijske rasprave. Za taj posao je potrebno jako puno ljudi, jako puno vremena. To nije posao koji, gde se mogu staviti osnovna načela. Da bi se to radilo, potrebno je da se jako puno ljudi koji su kvalitetni i koji imaju zaista šta da donesu priključi. Iz tog razloga priključi sada ovom pokretu i da se razvijaju. Dakle, moj koncept lični je bio uvek da se stavljaju teme i ljudi koji mogu na njima da rade, dobro, a ne da napravimo jednu okoštalu strukturu. Evo sad, na primjer, ako gospodin Kovač kaže statut, ja statut nikada nisam videla. Ja sam bila neko koji učestvovao na izborima, pa to je koji je pisan. Da, taj koji je pisan, nebitno. Ali, na primjer, ja sam bila zastupnik i moj kolega Branko Lukić, mi smo grupa građana je bila na izborima. Na izborima nije bilo udruženje. Dobro, to ste nam već pojasnili. Ali to je jako bitno. Su, znači, pa ja sam isto učestvovao na izborima. A građani su u zabludi. Ovo što gospodin Matić govori... Građani će vrlo brzo... Da... Vidite, građani imaju način na koji se opredeljuju. Pa da, ali oni su se opredelili za jednu opciju. Vi im sad nudite nešto drugo. Vidite, u toj opciji svako je zbog nekoga glasao. Onaj ko je glasao zbog Nestorovića će i dalje biti Nestorović. Da li mislite da hoće? Zbog... Posle svega ovoga. Vidjet ćete sami, nemam potrebe, ja da vam pričam. Ko je glasao zbog gospodina Kovača će biti tu. Ko je glasao zbog mene će biti desim ja. Pa da, ali u tim trenucima glasali su za istu opciju i za profesora Kovača i za doktora Nestorovića. Vidite, ali moram samo, molim vas, samo jednu stvar da vam razjasnim. Ja, na primjer, razumem ovo što kaže gospodin Kovač, da može se pričati o predsjedniku da se bira. Da, može se pričati o tome ko će odlučivati u političkoj stranci. Ali moraš da napraviš skupštinu i da čuješ šta misle svi ti ljudi. A ne da u startu napraviš jedan zamrznuti sistem koji, koliko sam ja shvatila, kažem vam još jednom, nisam ni pročitala statut, koji, ako sam shvatila, to bi bio neki zamrznuti sistem sa 5 godina, gde je to tako i nikako drugačije. 5 godina je jako dug period. Dakle, slažem se da se mogu napraviti i neki sistem gde bi bili predstavnici od 5, 7, 10 ljudi, 20, nebitno, ali čekajte da vidimo po kom principu se biraju ko su ti ljudi i zbog čega baš oni treba da budu, a ne da kažem na taj način, mi smo sad napravili ime, napravili smo pokret i sad je sve to zamrznuto. To nije nešto, znači ja nemam ništa protiv toga kao ideje, ali ja mislim da to nema nikakvu budućnost i perspektivu. Da. I to je, da kažem, suštinski razlog zašto je došlo do, do ovog razlaza. Tako je, oni koji su, da kažem, ostali od ljudi koji su bili iz pokreta njih 5, smatraju da je to struktura koja će doneti nešto, ljudi koji nisu, uključujući profesora Nestorovića, su ljudi koji žele življe. Što ste rekli vezano za profesora Nestorovića, da, tačno, on jeste samostalniji i ja sam samostalnija. Ljudi prosto koji imaju svoje integritete, ne vole strukture u kojima ne mogu, moj glavni problem je nešto, ja ne mogu da dođem do izražaja, da unosim ideje i ono čime hoću se bavim, ja ne mogu nikog im da pozovem u takve strukture. Takve strukture nemaju nikakvu apsolutnu budućnost. Prema tome, potpuno je nebitno ko će se zvati Mi glas iz naroda, jer to je potpuno su periferne stvari. Suština je ko će moći da nosi promene, ko će moći da razvija ideje, ko će moći da pomogne ovim ljudima koji su dobili biračkog tela, tako je. Ali sad je pitanje koliko je to poverenje ovakvim potezima poljuljano. Vidite. Sad ćemo to sa i gospodinom Matićem, ali pre vas, profesore Kovač, da pitam šta znači taj princip zamrznutog sistema? Je li to u stvari suština vašeg razlaza? Pa postoje različiti organizacioni modeli upravljanja. Ne trebamo o tome govoriti. Dobro, nećemo da zalazimo. Jedan i drugi u Srbiji je u političkom životu dominantan autoritarni sistem, gde se vidi samo šef, da kažem, partije ili predsjednik partije, svi drugi su manje bitni i uglavnom u funkciji izvršavanja njegovih naredbi. Mi od početka nismo tako funkcionisali. Mi samo što se nismo zavetovali na nekom svetom mestu da nećemo napustiti kolektivni način odlučivanja pokretu. Mislimo da je on daleko stabilniji, možda on sputava volju svakog pojedinca, ali isto ukazuje na potrebu svakog pojedinca da je spreman da poštuje odluke većine
kao svoje odluke. I naravno, tako ste ovaj se savjetovali, a da bi u sljedećem trenutku malte ne došlo do fizičkog obračuna. Ma nemojte o tome, to je vaša medijska konstrukcija, takve stvari su nebitne. Nije bilo toga. Ma ne govorim o tome, to je toliko mizerno pričati. Ali nije mizerno kada vi se obraćate glasačima, uopšte nije. Ma to je vaša konstrukcija. Gospodine Matiću, koliko ovo može uticati sada, recimo, ma, na nikoliko, poverenje? Ako dozvolite, neću da vam dozvolim ja vrijeme, prozvali ste me zato, hoću da vam objasnim. Znači, to je vaša medijska spekulacija, ne samo ove kuće, svih medija u Srbiji. Hoćete da kažete suština, da toga nije bilo i da su to izmislili? To je nebitna stvar. Drugo je nebitno, a drugo je da li je spin to ili izmišljeno. To nije za medije. To nije za medije. Ali je činjenica isplivala u medije. No, isplivalo zato, zahvaljujući vašoj upornosti. Naravno, pa to jeste naša uloga i cilj. Neozbiljnosti. Nije neozbiljnost. U tom procesu. Nije neozbiljnost. Pa stizale su izjave vaših ali, kolega. Pa upravo njihove neodgovornosti, neozbiljnosti. E, drugo je njihova, drugo je naša. Dakle, to nećemo da mešamo. Nije naša zato neodgovornost, mene nemojte pitati. Pitajte me o bitnim pitanjima o kojima sam počeo. Naprimjer, upravo da ovakav pokret je velika nesreća po narodi i glasače, što je uspelo na neki način da se marginalizuje, da se potisne na stranu. Neko je želeo u Srbiji da naredni lokalni izbori ne budu opterećeni takvim jednim pokretom koji je skoro izašao na 18-20% u istraživanju javnog mnenja. To ti strani uticaj ili unutar? Ne strani, domaći najviše. Domaći? Domaći, naravno. Kome nije odgovaralo pa, da, naravno, da vi dođete vam, do izražaja? Ni vlasti, ni dobrom delu opozicije, tako je. Da, da. Je. Dobro. I koji je sad vaš naredni potez? Naredni naš potez je takav da nećemo razvijati dalje ovu medijsku priču, spekulacije, ko je kome šta rekao kako, to nas ne zanima. Na nesreću desilo se što se desilo. Imamo svi izbor. Ja verujem da i ove kolege koje smo zajedno do sada radili neće se puno razlikovati u programskim opredeljenjima ni u okviru nove organizacije i pokreta. Šta znam šta će biti u budućnosti, ali nećemo dobro proći u odnosu kako smo perspektivu imali ni mi ni oni. Najžalije mi je glasača u tom broju koji su glasali za nas i mislim da će oni razumeti da nije smio Nestorović na ovakav način da donese odluku da ugrozi budućnost ne pokreta kao celine upravne strukture, nego da ugrozi budućnost Srbije u smislu stvarne alternative, a to je ova suverenistička alternativa koja nije počinjena ni Briselu ni Vašingtonu. Uh-huh. E da, gospodine Matiću, e sad, šta vi kažete na to? Hoće li se taj broj glasača uprkos tim uverenjima zadržati? Koliko ovo utiče na javno mnjenje? Apsolutno utiče. Znate, vi koliko god mi sada da pričamo ovdje šta su formalne, a šta su suštinske stvari, suštinska stvar u politici vam je ideja. Ali imate nešto, ime pokreta, koliko god vi da kažete, nije bitno. Ipak je ono postalo neka vrsta brand name-a. Dakle, ljudi su počeli da vas prepoznaju na taj način. Sada imaćete čitavu zbunjenost ljudi, pa čekaj, ko smo sad pravi mi, a ko smo mi iz naroda, pa Nestorović, pa... Znate, ovo su taj i pokret i grupu građana, ako hoćete na prvom mjestu pokret, pošto je on prvo osnovan. Dakle, to su osnovani ljudi koji su veoma poznati, barem u tom delu javnosti. To su ljudi koji su izgradili imena, imaju karijere iza sebe, dakle, veoma naglašenih individualnih osobina i karakteristika. Dakle, nisu to ljudi koji su pali s Marsa, koji su se pojavili nijotkuda. Dakle, sada Nestorović može onda kaže da je on bio vodeći brand name i vodeća motorna snaga pokreta, ali isto to pravo imaju ovi ljudi. Dakle, bismo imali rasplet ove situacije, ja kažem, mi moramo da imamo sad provjeru njihovog legitimiteta na nekim budućim izborima, da vidimo kako će građani da se opredeli između ovih opcija, frakcija koje su nastale, koje su se pocepale, da bismo imali načisto situaciju sa legitimitetom eventualne vlasti koja će da se formira. Sve ostalo je matematika. Znači, možda bude legalno i da imate jedan glas većine u skupštini, ono što je predsjednik pričao pre nekoliko dana, to jeste legalno, jeste to i legitimno, ali na okrenjen način i bit će upitna legitimnost, stalno će se dovodi u pitanje. Evo sada kad imate situaciju kad se oni podele 2-2-2 i nema veze, neka se njih četvoro opredeli za novu većinu, ova trećina koja je ostala non stop će da dovodi u pitanje legitimitet. Ako profesor Nestorović ostane u opoziciji, on će reći ne,
moje glasače ste prelili na prevaran način. I dakle, vi ćete non stop morati da dokazujete da niste to uradili, a nemate način da dokažete to bez novih izbora. Mm-hmm. Ili ako ovaj drugi deo pokreta bude u većini, ili ako zapravo Nestorović bude, ovi ostali će da osporavaju da li Nestorović ima to pravo da uradi, kao što postoji osporavanje Jerkoviću. Dakle, nije dobro kada se formiranje vlasti svede na matematiku. I hteo sam još samo nešto da dodam. Vi ste pričali malo pre, svi ste naglašeni individualci. Ali vidite, vi zapravo patite od jedne dečije bolesti u ovoj situaciji, ovo što vam se dogodilo. Vi imate jasnu idejnu profilaciju, imate jasne ciljeve, ali imate problem kada ste ušli na polje politike, u političku arenu, vi ste se suočili sa nečim u čemu nemate iskustvo, a to je tehnologija političkog delovanja. I ona podrazumeva postojanje organizacije, postojanje nekakvih kompromisa, dakle, to je tehnologija delovanja, to je ono što ljudi koji sa čistih ideoloških, ajde neću pričam ni ideoloških, sa programskih čistih pozicija nastupi, što ne razumeju političare, pa im često zameraju, a zašto sedi sa ovim, a zašto je napravio, a zašto je pustio vlast onoga, a zašto ima tehničku koaliciju s ovim. To se zove tehnologija političkog delovanja. Tu morate da pravite kompromise, jer džaba vam, ako imate najbolju ideju, ako ne dođete u poziciju da je sprovodite, ona će da ostane mrtvo slovo na papiru i neće nikada biti sprovedena. Da, upravo zato sam ja insistirala na ovome, prosto da razjasnimo negde, ali prije samo no što nastavimo, ja bih volila, pošto u našoj emisiji u Sijanje sinoć jedan od sagovornika bio Dragan Stanojević, kojeg su u saopštenju Nestorović i Pavić optužili da na sastanku pokušao da isprovocira Aleksandra Pavića, što sam malo čas napominjala, pa samo da čujemo Stanojevićevu izjavu, odnosno ono što je izgovorio sinoć u emisiji U sijanje. Kao dokaz imam čak još jedan ovde, evo gde piše taj isti knjigovođa, evo, kaže Dragane... Pročitajte. Dragane, ne znam šta su oni pričali, ali znam i siguran sam da ni jednom rečju niti bilo čim sam rekao nešto u vezi tebe i mojih faktura. A da si ti meni tražio neki novac, nisi. A niti bih pristao na tako nešto. Dakle, to je knjigovođa, ali da bi vam još bilo interesantnije, knjigovođa je šurak Branka Lukića. Sad zamislite čoveka, mene idiota, koji ide kod njegovog šuraka da traži novac da mi se vrati, nepostojeći novac pre svega, a između ostalog ja sam čovek koji je uspešan i koji za svoju bezbednost dnevno ulaže taj novac, da ne kažem u predizbornoj kampanji i tako. Znači, potpuno, šta je poenta? Znači, to su prazne priče, njima je potreban bio osnov da bi uradili to što su uradili. Evo, čuli smo. Kome je bio potreban osnov da uradi? Jer mogu ja sad što, da kažem? Da, naravno. Evo, ovo je baš nešto čim ja ne želim da se bavim. Jer od ovoga nema korist niko. Ali jer to nije prepoznato na početku. Samo moment. Evo, upravo je gospodin rekao tehnokratija vlasti. Mene lično, tehnokratija vlasti ne interesuje. Ali sve vreme govorite moment, lično. Samo moment. Govorim lično, govorim u svoje ali, ime. Jasno, dakle, ali morate da u okviru ja sam, ali nije uopšte tačno. Znači, možda ne znamo o tehnokratskoj vlasti, ali znamo koji su načini potrebni bi se došlo do nekih rešenja. I ja to znam iz svog iskustva i zaista bi volela da svi oni koji savršeno poznaju tehnokratiju vlasti pokažu konkretno šta su bilo kada učinili za ovaj narod. Ja vam mogu reći u svoje lično ime, ne mogu zaista u tuđi imena pričam, znam naravno i za druge. Ali ste predsjednik ovog pokreta. Ja sam bila član udruženja CHF Srbija. Nama je trebalo 4,5 godine svakodnevnog rada predanog da bismo u javnosti i stručnoj i laičkoj objasnili šta se desilo i koje su rešenja. Dakle, ako sada hoću da razgovaram o zakonu o izvršnom postupku, o tome da li katastar treba da izgleda kako da izgleda, o nizu stvari u kojim realno žive ovi građani, jer ja živim sa tim građanima svaki dan, ja uopšte, mene te teme, ove teme, apsolutno ne interesuju. Zato kažem, mi smo se razišli na nekom daljem toku, kako dalje. Meni je svaka ta priča o ljudima besmislena. Ja ne želim da trošim svoju energiju na priču o ljudima. Ali bili ste zajedno do jučerašnje kolege. Vidite, bili smo zajedno. A kako nije to nije prepoznato na početku pa je došlo do ovog raskola? Ako kažete ne želim ovim da se bavim. Na koji vi početak mislite? Na početak nastajanja ovog pokreta ja nisam, grupe građana ja i druženja. Ja vam opet kažem, ja nisam u tom pokretu. Nego gde ste? Niste ja kod Oksana Nestorović? Ja sam u grupi građana koje učestvovali na izborima. Zašto insistiramo na tome? Evo malo se gospodin Marko Matić objasnio. Ali vi nešto da razumete. Udruženje CHF... A kako da razumemo? Evo sad, vi nas niste doveli u poziciju. Kako građani te evo, da razumeju? Evo, ja sam upravo došla. Ko ste vi? Evo, udruženje CHF Srbija, kome se ja član,
nije bilo na izborima. Kao što nije bio ni pokret Mi glas iz naroda. Nego ko grupa građana u kojoj sam bila i ja od 10 ljudi, od kojih je bio i deo 4 ili 5 iz pokreta, je bilo na izborima. Prema tome, u tom izbornom ciklusu ja ništa nisam, da kažem, bila ispod, na primjer, Mitra Kovača, nego smo nas 10 zajedno potpisali sporazum kojim smo izašli na izbor. Dobro. Sam zbunio je sam naziv. Tu je bio Dragan Stanojević. Tako je, zbunio je sam naziv, ali on kaže mi, taj naziv je nastao 2 meseca ranije. Nema tu neka velika istorija, neki veliki problem. Imaju programske ciljeve oko kojih se jesmo složili, ali, opet vam kažem, jeste stvar kako ideš dalje i jeste to iskušenje. I prosto je linija podele je išla tom trasom. Oni koji smatraju da treba da bude na principu da unapred određeni ljudi rukovode se ima po principu delegiranja dalje i druga grupa koja smatra to smo već da to ne daje rezultat. Dobro. To je cela suština. Profesore Kovač, šta vi kažete sada na sve ovo? Da li je moglo ovo biti prepoznato na samom početku pa da se ne dođe do ovog trenutka da više niko ne razume ko gde pripada, ko je kom pokretu, ko je grupi građana, ko je udruženju? Složit ćete se da je to izuzetno komplikovano u ovom trenutku jednom glasaču da shvati za koga on zapravo glasa, ako se vezuje. Pa ništa nije komplikovano. Znači, mi smo doneli odluku da ćemo se boriti za nacionalne interese pre godinu i nešto 11. februara na Sedmorica. Imali taj prvi inicijalni sastanak. Posle je to formalizovano udruženje građana pod nazivom... Jasno, Mi dobro. Glasa. To je ovo o čemu je... Nije to. Iz tog udruženja građana nastala je priča oko izlaska na izbore, o čemu je Jelena rekla i u čemu su učestvovali novi ljudi. A ko sad ima legitimitet? Znači, prošireni. Ko sad je u ovom trenutku ima legitimitet? Ko, čiji pokret? Čija stranka? Pokret nesporno postoji i dalje. Registrovan od nas, Sedmorice, petorica su ostali u pokretu i tu ne postoji problem. Jeste vi legitimni? Jel bi mogli sutra da pregovarate za formiranje gradske vlasti? Za gradske vlasti? Da. Ne, to je druga stvar. Rezultati izbora su nešto drugo i izborna lista i za grad, i za republičke parlamente. To je meni jasno, ali hajmo ovo. Recimo, juče se konkretno oglasio Aleksandar Šapić. Dobro. Koji je rekao da će SNS formirati većinu sa pokretom Mi glas iz naroda, samo ukoliko to prihvati dr. Branimir Nestorović. To je njegova procena. Za koga navodi da jedini ima legitimitet da pregovara. I sad, vi ste otišli na dva dela, dve grupe, grupacije, pokreta, kako god. Znači, vi ne ulazite u tu priču. Ma šta mene zanima Šapić? Zvao me i njegovi štaba, isto više puta čovjek. On je meni nebitan. Aha. Ne zanima me, apsolutno. Mi smo kao pokret saopštili stav da nećemo ući u gradsku vlast. Ni sa opozicijom, ni sa vlasti. Uh-huh. To govorimo od posle izbora. Ne znači, stav je ostao nepromenjen. Jeste, ali pritisak vlasti je ostao promenjen. Pritisak vlasti je postojao sve veći i doveo do ovog raskola koji živimo danas. Evo, tu sam otvoren. Da ste zbog vlasti došli do ovog razloga? Naravno. Da, ja ne mislim tako uopšte. Moram da kažem dve stvari. Što se tiče ko je ostao legitiman predstavnik i ko će nositi naziv. Znači, morate da znate da u grupi građana postoje dva lica koje su ovlašćene da zastupaju, grupu građana. To je kolega Branko Lukić i ja i Branimir Nestorović koji je ovlašćen za financije. Dakle, tri ovlašćena lica su na neki način, da kažem, s ove strane. Tako da, pet lica koja su ostala i koje pošto potom insistiraju da se zovu i dalje Mi glas iz naroda, ne mogu prosto ni opštinski odbor osnovati, osim ako ne ostaju partiju. Ja im želim zaista uspeh u radu, ali to je stvar koja mora da se zna. Dakle, oba ovlašćena lica, uključujući i profesora Nestorovića, koji je odgovorno lice za finansijski deo i za predavanje izveštaja, su, da kažem, na jednoj strani. To je, dakle, jedna nesporna činjenica. A drugi deo, vezano... A dobro, to je sporna činjenica, to nije stanje koje će trajati stalno. Sigurno iz ovoga izlaze dve poslaničke grupe. 7 poslanika je kod nas, 6 otprilike kod vas ili jedno neopredeljeno? Nebitno je čak, mislim, možda tako bude kvalitetniji rad. Da, dve poslaničke grupe su rezultat. Da, ja pričam o tome, ja kao advokat pričam oko toga ko je po zakonu ovlašćeno lice. A vezano za izbore, vidite, u ovakvim situacijama, bez obzira da li sam ja prvi put možda politički angažovan na taj način, mada ja smatram da sam politički uvek prisutna, bar i kao građanin, ja nikako ne bi savjetovala
da se vrše bilo kakve, da kažem, neke neprirodne i koalicije i to prosto najpoštenije. A šta je neprirodna koalicija po vama? Svaka koalicija sada može da bude neprirodna. Uključujući i SNS, odnosno vladajuću. Absolutno, može da bude. O čemu se radi? Radi se o jednom delikatnom zaista momentu gde postoji određene i tenzije, vidjeli smo posebno između dva najveća bloka. Tako da u toj situaciji i plus dodatno ovoj sada oslanjati se na bilo kakvu vezu pojedinaca koji možda i ne predstavljaju stvarnu volju građana, mislim da nije politički apsolutno ni mudro ni pametno. Najpoštenije, najčistije ponovo izaći na izbore, videti kako to zaista izgleda i ko zaista ima većinu u Beogradu. I još jedna stvar, neko ima većinu, nego da malo više pričamo o kojim to temama, na kojim temama se mi nalazimo, a na kojima se ne nalazimo. Jer je grad Beograd ima drugačije teme od republičkog nivoa. Sigurno, donekle. I gospodine Matiću, i vas da pitam, koliko je u ovom trenutku, čega je ovo u stvari sve pokazatelj? I koliko je bitno, drugim rečima, da se što pre konstituiše vlast, odnosno skupština? Šta za razvoj Beograda znači i ovo gubljenje i vremena, i novca, i resursa, i zaustavljanje projekata? U krajnjoj liniji, svi mi kao građani imamo štetu od toga. Tako je, Beograd ima potrebu i zbog pre svega projekta Expo 27 i drugih razvojnih projekata da se što pre formira vlast. Dakle, to je interes građana. Ali kada imate ovakvu konstelaciju, dakle, odnosa, ja mislim da mi imamo političku potrebu da se proveri legitimitet delova pokreta, odnosno grupe građana koja se rastepila, da vidimo šta građani kažu o tome kome će da povere, da bismo imali legitimnu vlast. Jer nije dobro, koliko god nam se žuri, nije dobro da imate vlast koja će biti opterećena tom vrstom političkih rasprava. Neće moći da radi efikasno, imat ćemo stalno, možda budemo imali i proteste, dakle, možemo da imamo velike probleme. Dakle, moramo da imamo jasnu situaciju u pogledu legitimiteta. Ali što se tiče samog, meni je sada jasno, dakle, imamo s jedne strane pokret, imamo grupu građana koja je zapravo pokret plus tri i nose isto ime. I dakle, većina građana to nije razumela do sada. Ali vidite šta je ovde problem. To vam je, dakle, vi ste na izbore izašli sa jednim programom političkim i građani su očekivali da vi imate organizacijnu mogućnost da to sprovedete. To vam je kao da otvorite autobusku liniju Beograd-Cirih, ljudi kupe karte kod vas i kad dođu na stanicu i kažete, e vidite, mi sad nemamo onaj autobus što smo vam obećali, ali nemamo ni dva kombija, nego idemo da stopiramo tri automobila. Figurativno, metaforično rečeno, dakle, da bi, kako građani vide ovo što se događa. Dakle, vi ćete morati dobro da se potrudite na novim izborima, da objasnite građanima šta se dogodilo, a pri tome će ona dva glavna bloka drvlje kamenje na vas da baci, da vas optuže da ste vi odgovorni, da ne biste postojali na političkoj sceni nakon izbora. Dakle, mišljenja sam da su nam izbori potrebni, nisu nažalost najbolja opcija, ali u ovoj situaciji mislim da su oni najcelishodniji, a sa druge strane, ljudima iz jedne i druge frakcije, ovu treću, nisam ni siguran da će da postoje ovi koji su bili nosioci na gradskom nivou, vidjet ćemo, njih nisu prepoznatljivi u javnosti, pričam sa stanovištom političkog marketinga. Dakle, vi ćete morati dobro da se potrudite da objasnite građanima šta se dogodilo i da zadržite makar onu podršku koju ste imali već u onom rastu koji ste imali zaista u anketama. Sad mislim da teško ćemo govoriti u narednom periodu. Mnogo vam hvala.